Dobar dan! Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli na jutarnju kafu. Evo ja i Djejka pijemo kafu, ono normalno posle doručka. E, ali prvo jutarnje nije kafa, nego čaj. Tako stari ljudi rade. E, vi ste na kanalu, znači Bakine kuhinje, poznate kuhinje poznatih lica. Danas ćemo napraviti jedno kuvano jelo. Biće to pilići odresci u slaninici. E, nije samo to, ima tu još toga. A šta, ostanite do kraja pa ćete naučiti još zaista jedan lijep recept. Za ovaj recept bit će vam potrebno pileće grudi. Zatim malo suvoga bijeloga luka, karija, malo aleve paprike, bibera soli, suve slaninice, ovako na tanko, i krompir. Evo, ja ću kao prilog staviti krompir za mene i za Dejku. Vidjet ćete, bit će to zaista jedan sjajan ručak. Uz to može čorbica, može i neka salatica. Sad evo ide proleć, ima zelene salate, mladoga luka, pa uzimajte to što više. Puno je minerala i vitamina. E, idemo dalje. Keseljice oko struka i kreću. Od ovih ostataka napravit ćemo čorbicu. E, to sad posolim, ali ja sam to posolila prethodno, jer to mi stoji u frižideru od sinoć. Znači, posolite. Zatim dodajte malo kari. E, meni se to redovno dešava. Znači, prošli put mi se biber izvrnuo, sad se ovo otvorilo. Dobro. Odvadit ćemo. Nije dobro zatvoreno. Vidi Dejka šta je. Nije bilo zatvoreno dobro. Bilo, nego nisi ga okrenula na... Aha. Aaa, nisam ga okrenula na male rupice. Dobro. Dobro. I, znači stavit ćemo karija. Stavit ćemo malo bijelog luka. Ovo je onaj suvi. Zatim bibera. Ovo nešto se kako je zapušeno. I malo ćemo staviti aleve paprike. Vrlo malo. E sad tu možete da stavite, ako želite, i malo ljute. Znači, zatvori Dejka. E, to je to. Nećemo stavljati ulja, zato što zbog toga što će tu ići slaninica. E, sad ćemo. Pače slanimice, poređat ćemo na dužinu koliko nam je, eto još jedna. Tako. I sad ćemo to fino da uvijemo. Tako će to biti dobro.
Idemo dalje, odvajaj ti Dejka da ja to brže radim. Daj još. E, sad to fino ide u rednu. Ide u rednu na 200 stepeni. Jedno 45 minuta. Možda i 40. Biće sasvim dobro. Evo naš krompir se ispekao. Evo mene. Evo ručka. Sjajnog. Ovo je fantazija od jela. Da vam ja kažem. Ja sam već probala. Nisam mogla da izdržim. Meso je vrh vrhova. A krompirići privukli sam miris suve slaninica. Pa jedna velike činija salate i čorbica. Pa to se tako najedemo i onda samo možemo da polegamo, što se kaže.